Kada je počinjao, nekako nije ni slutio da će sa svojim bendom obeležiti celu jednu epohu jugoslovenske rock scene. On je neko ko ima tu magiju u ruci kojom stvara pesme koje će svi voleti. On je neko bez koga ne može da se zamisli ni jedno veselje. Sigurno je bio tu, pa mogu slobodno da kažem maltene pored svih vas, kada su vam se dešavale neke najvažnije stvari u životu. Večeras je u sceniranju regionalna zvezda i jedan od simbola našeg Beograda, Momčilo Bajagić Bajaga. Dobroveče i dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Mnogo mi je drago što ste ovde večeras. Hvala na ovakvu lepoj najavi. Meni je drago da sam večeras kod vas. Nema na čemu, pa vi ste, mislim, ako mogu ja to da kažem, to zaslužili, što bi se reklo. Kako ste na samom početku? Dobro je, nije lošo. Dobro je. Kako je vreme, super. Da, držimo se. Tako. Evo, volela bih da krenemo od nečega što je trenutno aktualno i što je, da kažem, povod. Mislim, uvek je povod videti se sa Bajagom, ali evo sad imamo specijalni povod, a to je film Nije loše biti čovek, reditelja Dušana Kovačevića. Uoči premijere nekako pričamo o njemu. Kako je bilo raditi na muzici za ovaj film? Pa, ovo je jedan drugi put meni u karijeri da radim sa Duškom ovaj dugometražni film, jel? I mnogo mi je drago. Radio sam prošli put Profesionalca, a ovaj film, malo zahvaljujući tome što je dosta bilo zahtevnih stvari i što ima puno muzike u filmu, a malo zahvaljujući i koroni, taj ceo rad se otegao na skoro 3 godine. I premijera je trebala da bude prošle godine u decembru mesecu, a bit će ove godine 7. decembra u Comeback dvorani. Tako da, pošto je, kažem, film dosta muzički, znači ima nekoliko numera, ja ću da, naravno, objavim i muziku iz filma Nije loše biti čovek, Dušana Kovačevića. I imali smo 3 neke faze. Znači, pošto prvo smo morali da snimimo pesme koje se pevaju u filmu i koje su bile slikane da se pevaju u filmu. Znači, prvo smo uradili muziku, jednu pesmu peva Lena Kovačević, jednu peva Gordan Kičić. U stvari, Lena peva 3 pesme, jednu peva Gordan Kičić i jednu pevaju Lena i Gordan zajedno. Tako da, eto, samih tih pesama ima, mislim, 4 koje se pevaju, što je za jedan film dosta, i ima puno instrumentalne muzike. To smo snimili, boga mi, pre tamo negde 2000-te, ono još pre korone. I onda se snimao film posle, recimo, jedno 6 meseci. Kad se film snimio, onda je trebalo puno muzike za scene u kojima se govori ili u kojima su samo neki lepi kadrovi i to. I to je potrajalo, boga mi, dugo. Tu sam imao veliku pomoć mog kolege iz benda Saše Loknera. I to smo radili još 1 godinu dana. I onda na kraju smo uspeli da prilično visoke standarde, da kažemo, zadovoljimo. Imamo taj 5+1 surround sistem. Ima puno zvučnih i vizualnih efekata. To su radili neki momci iz Novog Sada. I onako zvučno, a i po slici jako dobro i savremeno zvuči, izgleda film. E sad, velika je stvar što je jedna velika plejada dobrih glumaca igra u tom filmu. Znači, to je stvarno od Gordana Kičića, Vojin Ćetković je tu, Branka Katić. Ozbiljna zaista glumačka ekipa. Stvarno, da. Znate šta je meni bilo? Čak i Lane, pokojni Lane Gutović je sa Mirom Banjac odigrao jednu scenu. Ja mislim da je to možda poslednja scena u nekom filmu što je. Mislim, mnogo dobrih. Žika Todorović ima sjajnu ulogu. I film je vrlo neobičan, ima ljudi, a ima i tih pasa koji su bili dovedeni iz Mađarske i bili su sa svojim dreserima i oni su im objašnjavali što treba da rade. U stvari, u filmu vi vidite 2 kučeta, jednu malu belu pudlu i jednog
da kažemo, retrivera, ali taj jedan retriver, njega su glumila tri psa, pošto jedan je agresivan, jedan je, ono voli da se mazi, jedan je za ove scene, potpuno isto izgledaju, tako da to je bilo isto onako fascinantno, to nisam nikad vidio ranije. Znači, dođu ljudi iz Mađarske koji se time bave i psi su imali scenariju i učili su svoje scene, recimo, tri meseca u Mađarskoj. I onda su došli na set već da znaju da na te komande reaguju i da rade to što treba da rade. Tako da, mislim, svašta ima. A scenarija je, to je u stvari na osnovu Duškovog komada Kumovi, koji su pozorišne predstave koje se igrala u Zvezdari teatru svojevremeno, ali onda Duško to sve još kad radi film, doradi, pretumba, promeni i tako da je to sad nešto sasvim drugo od Kumova, a i dalje je jako duhovito i prosto ne znate u koji bi žanr svrstali film. Jeste i, da kažemo, i komedija, a malo i horor, a malo i muzički film, ono ima 5-6 pesama se peva, ono, mislim, a malo je onako, da kažemo, kao neki engleski, ono BBC kad radi onako precizno, one glumci jezda isto ima sjajnu ulogu. Prosto ono glumce i ne pominjem jer ću da zaboravim sigurno bar još pet ono fenomenalnih glumaca koji igraju u ovom filmu. I ono što je meni bilo zaista interesantno je da su sve pesme svi zaista pevali i zaista svirali. Da li je u tom smislu onda to bila neka olakšavajuća okolnost za vas? Jeste, kako da ne, kako da ne. Drugo, još jedna olakšavajuća okolnost. Ljudi znaju da ja pišem tekstove i u većini filmova, odnosno u nekim drugim filmovima koji nisu bili sa Duškom, ljudi kad traže od mene muziku, obično traže tekstove. E, to kod Duška nije slučaj, jer Duško odlično napiše tekstove koji su inače baš iz te priče. Mislim, on odmah ima i zna kako bi mu i pesma trebala i on napiše i za ovaj film Profesionalac je on pisao sve tekstove. I ja onda uzmem i na njegove tekstove i scenarija radi muziku. I tako je tajno, mislim, to mu je onako kao neko tajno zanimanje, voli da piše tekstove, ali tako za prijatelje. I ovde je to bila olakšavajuća okolnost, a drugo što stvarno, prvo, Lena najviše peva u filmu, ona ne glumi puno što je i normalno, ali, recimo, Gordan Kičić je pokazao baš ozbiljne koji svira kod mene u bendu svoje vremena dok je on davao časove, Kičić je išao na časove kod njega, tako da ima i dobru gitaru, kako da kažem, i dobro peva, mislim, baš nam je bio puno od pomoći. Dobro, evo i na osnovu ovoga što sada slušamo i gledamo, možemo da kažemo da je to apsolutno tako i da je takav utisak. Ali evo, kada ste pomenuli sad Jelenu i Profesionalca i ta čuvena pesma Pada vlada, ja sam naravno istraživala, informisala se pre ovog razgovora i pročitala sam da ste vi pa pre 2 godine, baš za nas, za Kurir, rekli da nećete izvoditi tu pesmu Pada vlada. Ja samo da proverim kako je stanje sada, da li ostajete pri tom stavu? Ne, mislim, to je prvo, uvek se sve napumpa i šta god da kažete, onda nešto izađe kao zgodan naslov. Prvo, ljudi misle da sam ja napisao taj tekst. Ja sam napisao pesmu, a tekst je Duškov, mislim. I, kako da kažem, to mi je stvarno jedan od većih kompozitorskih uspeha, jer kad uzmete tekst Pada vlada, kad ga napišete onako, on je totalno, znači, pesme za muziku bi trebale da budu nekako kockaste, znate, da budu slični delovi i da vidite da to ide. E, Pada vlada je totalno ovako jedan tekst koji izgleda da je nemoguće napraviti melodijsku liniju koja ima smisla, a i da se nađe ritam uopšte pesme. I ja ne znam kako mi je to uspelo, da pada zvezda, pada lica, pada kosiva ptica, pada osmeh i sve to što je njemu padalo na pamet, mislim, šta sve može da pada, a Duško može da pada na pamet, mislim, tako da sam ja iscrpeo maksimalno sve resurse, šta bi moglo da se, šta bi još moglo da se doda od muzike da isprati te padove.
I onda sam rekao da neću da pevam, ne u smislu da neću, misli šta znači neću pevam, mogu da pevam naravno, ali to je ko i sa pesmom Zvezda. Kad ja sam veliki zvezdaš i mislim, svirao sam mnogo puta Zvezdu na Marakani, ali znam, desilo mi se jednom, svirali smo u Kočanima u Makedoniji, znači jedno malo mesto koje je poznato po tome što ovaj Gaje Pirinač. I tu se kao nađu zvezdaši i partizanovci koji, mislim, ja ne znam da li su možda bili dva puta u Beogradu i ono kao, ali su ljuti grobari i ljuti Delije. I ovi nam traže da sviramo Zvezdu, mi sviramo Zvezdu i oni se pobiju. I meni je bilo stvarno bez veze da se ljudi, mislim, na 400 km od Beograda, ono pitanje da li su bili na stadionu JNA ili na Zvezdinom ikad u životu, ono, da se posuđaju zbog toga. Onda sam sa pesmom Pada vlada imao problema, ne u smislu problema, ali problematično je bilo i kad su počeli izbori po susednim državama. Onda su nas zvali iz, ajde sad ne moram da kažem iz kojih, ali iz raznih država susednih, su nas zvali jedna ili druga strana. A pritom ja baš stvarno ne pratim pretjerano ovoj politiku i to baš u kojoj državi, koja je stranka, šta zastupa. I onda su nam oni nudili da sviramo, baš naravno Pada vlada, obično oni koji su u opoziciji. Jasno. Ali opet to je meni totalno bez veze da odim u Makedoniju i da sad sviram tamo za bilo koga, jer mi kad odemo u Makedoniju sviramo za sve Makedonce, ono, mislim, i stvarno mene zanima njihovo političko opredelenje. I onda sam zbog toga izbjegavao da sviram tu pesmu, mislim, ne da mi je frka, mislim, to je vrhunski tekst koji je vrhunski, da kažemo, pisac i pesnik Dušan Kovačević napisao. Napisao ga je jednim drugim povodom i u jednoj drugoj situaciji, ali prosto nekako ne volim da neko to koristi bilo ko u neke svoje propagandne svrhe. Znate, kad god ste u opoziciji, to je pesma koja vam je super. A kad ste na vlasti, to je pesma koju ne volite. A pesma se ne menja uopšte, ali se menja ono pozicija vaša u političkom životu. Tako da, eto, ne znam zašto sam morao da pravdam toliko jednu pesmu koju u krajnjoj liniji nisam ja napisao, ali nije mi frka, naravno, od toga što sam i napisao i mislim da je dobra stvar i drago mi je da je ljudi vole. Volimo je, da, i volimo da slušamo u raznim situacijama, svakako. Zaista ne postoji vrsta muzike koju niste radili kada govorimo o pozorištu, kada govorimo o filmu, kada govorimo o serijama. Ja sad kad bih krenula da nabrajam, tu imamo svakako i film Ni na nebu, ni na zemlji. Onda je tu i muzika Za otvorena vrata, što je to, ako mogu ja sad to tako da kažem, moja omiljena i serija, a i muzika. Tu je i Vratit će se rode, fenomenalne dve pesme u kojima je učestvovao i Loša. I nekako se uvek lome koplja kada je u pitanju to koja je najbolja muzika za neku seriju. Pa evo, iz vašeg nekog profesionalnog ugla, šta vi mislite, ako nije nezahvalno pitanje, koja bi to muzika mogla da bude najbolja za neku domaću seriju? Evo, vi kao autor muzike. Pa, mislim, neko talentovan ko prati ono šta se da... Mislite, ko bi mogao da napravi muziku za... Koja bi od već postojećih pesama mogla da bude, da kažem, u top 5 najboljih? Zavisi... Koja je od postojećih u serijama najbolja muzika? Pa, recimo, Bijela je imao uvek dobru muziku u serijama. Ja mislim da je to Magnifico radio u ovim senkama sa Balkana i Montevideo. Meni možda više se dopada taj fazon iz senki na Balkanu. Tu nije bio neki veliki hit, ali je... ali je bila lepa muzika. A iz Montevidea je bio hit Pukni zoro, je li tako? Pa ja sam imao sreće da, eto, radio sam tri filma. Ovi prvi film Ni na nebu, ni na zemlji je imao moje drugove i Ni na nebu, ni na zemlji i još po neku pesmu. A Profesionalac je imao Pada vlada i imao je
Marušku, imao je Motorola, policijsko kolo. Mislim, uvek sam nekako imao neku stvar koja je, da kažemo, hit u nekom fazonu. Mislim da, ja mislim da treba svaki film da ima neku pesmu po kojem je pamtimo. To je bilo i kad smo bili klinci, pa kao, ne znam, gledam Rockija, pa onda ono Eye of the Tiger, mislim. I uvek uz dobar film prođe neka dobra stvar. Da, jest. Ali ja vi ste bili odgovorni mnogo puta upravo za to. Volela bih da, eto, nekako sad, kako smo krenuli od filma, pa sam htjela da krenemo priču upravo i sa tom filmskom muzikom, muzikom iz serija. Pomenuli smo, ste radili naravno i muziku i za pozorišta, ali kako uvek krećemo u ovoj emisiji od tog nekog detinjstva, pa bih samo malo da zagrebemo i tu površinu. Vi ste od svoje prve godine zapravo počeli da živite u Beogradu i Zemunac ste, to svi znamo. Ali ste obišli i mnoge druge krajeve. Tu je i Dorćol, Senjak, naravno. I ja sam lepo rekla i u najavi da ste vi jedan od simbola Beograda. Jel možete da se složite sa tim? Pa, meni je neprijatno, ali ja sam neke stvari onako obeležio. Ali hvala vam u svakom slučaju na tome. Mislim, glupo je da ja kažem to za sebe. Ali, jeste, ja sam... ono neko rano detinjstvo, osnovna škola i dobar deo gimnazije je bio vezan za Zemun i taj predeo tu oko hotela Jugoslavije. Onako tu su se mešali Novi Beograd i Zemun. A u gimnaziju sam išao u drugu Beogradsku na Zelenom vencu. Onda sam postao jedno vreme živeo u centru grada, baš kad sam ono bio totalno, počeo u čorbi da sviram, pa kad sam prvi stan iznajmio, to je bilo u Kosovskoj, ovde blizu u Komšiluku, onda posle sam živeo na Dorćolu i onda sad na kraju na Senjaku. Tako da, ali volim ono razne delove Beograda i za razne delove Beograda sam zbog nečega vezan. A i Zemun, znate kako Zemunci su baš osetljivi na to da su Zemunci. I onda, ja znam, ono kad smo bili klinci, onda recimo moja majka i Lokijeva majka su se znale i onda one kad idu u Beograd, onda kažu ide u Beograd, a kad kaže ide u grad, onda misli da ide u Zemun u grad. Mislim, to je tad bilo stvarno i udaljenije i nekako je izgledalo ko kad sad iz, ne znam, iz Beograda ideš za Novu Pazovu, pa ima onaj drvored sa onim drvećem ofarbanim do pola belo, ono, mislim, kao izašao si iz grada. I ima Zemun neku foru tu, što je sa one strane, a posle sam se zavoleo i Dorćol i Senjak, naravno, i u suštini volim Beograd, jer, ono, tu sam najveći deo života proživeo i tu sam najviše pesama napravio. I slučajno je ispalo da verovatno sam jedan od, bar od muzičara koji su pravili pesme, koji sigurno ima najviše pesama u kojima se ili pominje Beograd ili neki deo Beograda. Mislim da je bilo 14 ili 15 pesama kad smo računali, ne znam, iz Maja Noćeja i Majke Evrosime i i ispod Slavije i šta ja znam, mislim, razne teme. Ispalo je da imamo ono baš dosta pesma u Beogradu. I završili ste drugu Beogradsku gimnaziju, to je sada zapravo Filološka gimnazija, promenila je naziv umeđu vremenu, ali interesantno je da niste završili fakultet, vi ste zapravo upisali, ja sam iskreno bila zapanjena tim podatkom, nuklearnu fiziku i samo sam pomislila... Bože, hvala ti što je Bajaga ipak otišao u nekom drugom smeru, jer sad imamo sve ove fantastične pesme, ali otkud ta nuklearna fizika? To je bilo, mislim, čisto iz tehničkih razloga, jer ja sam tad počeo da sviram u Ribljoj čorbi i u tom trenutku nisam mislio ništa da studiram, ali... Nešto je moralo to? Moralo je da se odlaže do 27. godine vojska i onda su morali da se upišu neki fakulteti. I to je stvarno smešno zato što nuklearnu fiziku niko nije hteo da upiše. I recimo bilo je 20 slobodnih mesta, a nas 6 se prijavilo. I od toga je samo jedna devojka došla što je zaista htela to da studira, a nas 5 smo se prijavili da bi bili prijavljeni negdje i da imamo potvrdu za vojni odsek.
da bi mogao da idem da sviram Ščorbu. I onda to je bilo slučajno. Stvarno me nije zanimalo. Drugo, baš iz matematike sam bio najslabiji u gimnaziji i inače sam bio društveni smer i sve mi je bolje išlo, mislim, ono, od društvenih nauka nego matiši. To i stvarno nisam bio za to. Iako je profesor koji nas je dočekao tamo, on je onako bio očajan što nema studenta i krenuo je da nas ubeđuje da kao je budućnost u nuklearnoj fizici. Ali ja nisam mogao da zapamtim predmete kako se zovu, mislim, pošto samo sam jedan zapamtio da se zvao nuklearna termodinamika i tu su se već ono dovoljno... Unesvestili ste se. Da, već sam bio u frci i onda... Ja sam u stvari tad, bez veze, ne znam zašto, hteo da upišem istoriju umetnosti, pa je tu bila velika gužva i onda je bila prilika da upišem istoriju, baš ovu klasičnu istoriju, jer tu su mi predložili da se prijavim i bio sam i primljen. Ali sam razmišljao šta da radim kao profesor istorije i onda sam na kraju upisao jugoslovensku i svetsku književnost na filološkom i to sam onako stvarno hteo da studiram vanredno, ali onda je krenulo sa ribljom čorbom baš ozbiljno i sve manje sam išao na faks i na kraju... Na kraju, evo, eto, znamo šta se dogodilo. Sjajno mi je što smo kod tih početaka, ali prvo bih da idemo na jedan prilog, pošto ovde standardno već znaju i gledalci i uvek imamo iznenađenje za naše goste koji nam daju neki novi ugao o našem glavnom gostu, pa predlažem da pogledamo prilog koji sledi i da vama kažem da pažljivo sada gledate i slušate. Pajaga i instruktori je rock sastav koji već decenijama usrećuje i rastužuje mnogobrojnu publiku širog regiona. A poslednjih šest, ovu grupu kroz burne estradne vode vodi čuveni menadžer Gane Pecikoza. U iskrenom razgovoru za sceniranje prisetio se prvog susreta sa Bajagom. Mislim da je to bila 88. godina. Ta, 88. Oni su snimali svoj album u Novom Sadu, u studiju M. I to je njihov album na kojem se nalazio Plavi safir. I ja i Zlatko Arsanagić, kompozitor i šef benda Crvene jabuke, smo svratili do studija i tad smo došli da čujemo šta se snima, jer inače Bajaga je jedan od nama bio omiljeni bendova koji se pojavio tih 80. godina. I onda smo po prvi put došli u studio i čuli ono ekskluzivno tu onaj pjesmu Plavi safir, bili smo oduševljeni i kad smo došli u kombi, svi smo pjevali već onaj pjesmu i rekli smo Bajaga ima opasan hit i tako. Gane kaže da se od početka njegove karijere, nakon izlaska iz Riblje čorbe, videlo da će napraviti veliki uspeh na prostoru bivše Jugoslavije. Bajaga kada je izašao iz Riblje čorbe, mi u Sarajevu smo bili baš prijatno iznenađeni tim novim pjesmama u odnosu na šta je radio u Ribljoj čorbi. To je bilo baš osveženje jedno i ima jedna izreka jednog našeg rokera Milića Vukašinovića, kaže ova pojava Bajage, to je intelektualni odgovor Beograda prema bijelom dugmetu Sarajevu. To je Milić Vukašinović rekao i mislim da je pogodio da je to upravo tako. Pecikoza ističe da je pravo zadovoljstvo raditi sa Bajagom. A Bajaga, kao Bajaga, šta da kažem, jedan od najboljih kompozitora, najbolji saradnik, ono, kad bi poželio da imaš takvog saradnika, to je Bajaga. Inače, čitam njegov bend, jako kvalitetan uvijek bio i tek kad se pojavio i do dana današnjeg, odlični muzičari, perfektni ljudi. Ja sam s njima već 6 godina, baš sarađujemo zajedno i mislim da je na obostrano zadovoljstvo. Sigurno ste se nekad zapitali kakav je Bajaga privatno kada se opusti sa prijateljima i kada ne priča o poslu. U mom čule, kako su oni pričali, svaka bi majka poželjela da ima zeta kao što je momčila. On je jedan fin, povučen momak, druželjubiv, potpuno normalan. Znaš kako, što si veća zvijezda, sve si normalni čovjek. A evo kakav je kad se naljuti? Bolje je da mu ne prilaziš. Baš je
baš je vrlo ljut. Tako da, onaj, a može, ima, ono, ima živce, ali baš ako pređe se granica, onda nije dobro pored njega biti. I za kraj razgovora pitali smo Ganeta da li bi nešto poručio Bajagi. U zadnje vrijeme stalno ga forsiram da samo pravi pjesme, da komponuje, jer on je stvarno majstor. On kad je raspoložen za sat vremena, može da napravi pjesmu. I tako da nema razloga da ne radi, samo da radi, i pred nama su veliki planovi i dosta posla. I mi bismo isto poručili momčilu da samo piše i piše, jer njegovih magičnih pesama nikada nije dosta. Super, hvala lepo. Poslušat ću savete i Ganeta i ekipe koja je radila. Pa super prilog, ono. I Gane je sve rekao onako kako je. Kako stoji. Tako. Jel to pogotovo, moram to da pitam, za ovaj deo kada se naljutite? Dobro, da beži taj neko od vas, da vam ne prilazi. Ali to su neke baš situacije kad ovaj, koje se eto, desi i u nezgodno vreme, i onda ja znam na što ga ne mislim. Mislim, meni je, recimo, ovaj, kod mene je kritičan trenutak kada, recimo, sviramo 2,5 sata koncert i uđem u garderobu. I meni treba 15 minuta da pređem iz filma Sabine u ovaj realnost. I tad obično ljudi vole nešto da traže ili da urade, i onda me to iznervira i totalno ne mogu da se iskontrolišem, zato što svirka nekako ti, to je prirodan proces, napuni te adrenalinom. I stvarno bi mi trebalo ono, ajde sad da ne reklamiram ono, da ne moram da popijem kafu, ono, ili da popijem piće, jedno, zapalim cigaru, eventualno, mislim, i jedno 5 minuta ćutim, i onda posle toga možda sa drugovima nekim nešto pomalo, i onda mogu da se vratim. A ljudi to ne kapiraju, svi hoćete vidjeti u tom trenutku, i onda ja znam da poludim, i onda je Garant to smešno, jer ih on uglavnom rasteruje, i zato kaže da. I onda ja znam svašta da kažem tad, pošto ono, adrenalin te fura, mislim, u suštini nisam taka ovaj ličnost obično, ali morate kad ste na bini da se dovedete u to neko radno stanje, i onda prosto treba malo vremena da to se sve skulira. Da. Pa dobro, čovek ste pobogu, što bi se rekli. Pa jeste. Pa sve je to normalno. Imamo ovde jednu ploču, veoma važnu ploču, koja se zove, naravno, Pozitivna geografija. To je vaša prva ploča, 1984. godina. Ja sam, moram da kažem nešto što onako malo privatno, da kažem za mene. Ja sa svojim najboljim drugom Dušanom volim da, između ostalog, imamo taj neki ritual da slušamo ploče, a jedna od tih ploča, mnogobrojne su vaše, ali evo pogotovo ova, gde su se našli zaista razni hitovi. Tu je i Berlin, tu je i Pustite me druže, Tequila Gerila, jedna od naših omiljenih. I ja bih sad volela da vi stavite potpis na ovu ploču. Naravno. Evo ga, imam, naravno, pripremila sam i marker, sve je tu, čak dva, pa evo, vi izaberite koji vam je, što bi se reklo, draži. Ovo je svečani trenutak. Ja, divno. Samo možemo da dodamo i Dušanu. Eto. Sjajno. Taman je stalo ono. Taman je stalo. Izgleda kao da sam planirao. Izgleda kao da ste planirali. Pa to je to. Evo ga, da pokažem ovako i u kameru, ako može to, ako mogu to kolege da snime. Evo ga. Bato, mi se zovemo Bato, stiže ti ploča sa potpisom Bajagine. I u dobrom je stanju, gledam ovo. I u dobrom je stanju. Pa nedavno je dobio, baš od mene na poklon. Eto, stiže ploča, sjajno. Ja ću ostaviti ovde da nas nekako tu... da nam bude tu onako pri ruci. U Domu sindikata je bio taj vaš prvi koncert i vi ste se tu pozdravljali sa ljudima, sa svakim ponaosob, doslovno, koji je došao na vaš koncert tada, ste se rukovali. Žika je nešto išao sa nekim megafonom, to sam slušala da ste govorili, neki baloni su bili. Pa, znaš kako, nismo imali puno love da organizujemo taj koncert. List Rock nam je bio sponsor i oni su bili sponsori toliko što su nam štampali plakate.
Tako da je Peca Popović bio urednik lista Rok i onda on nam je zato bio kum za ime, jer ja nisam smislio ime do trenutka dok nisu trebali plakati da se štampaju. I onda je on rekao, ma ja sam stavio Bajaga, instruktor i pozitivne geografije, pošto je prvi album bio pozitivna geografija. I onda smo mi gledali kako da nekako napravimo taj koncert interesantnim. I inače smo bili dosta neobičan bend za to vreme. Žika je tad nosio frak i stavljao je onaj puder kec, onaj beli, onaj totalno, znaš, onaj baš kao klovnovi što stavljaju onaj beli puder na lice. I on je bio kao konferansije. I onda smo smislili da stvarno stanemo na koliko tu je moglo da stane oko 1500 ljudi, recimo. I onda stanemo na ona dva ulaza, znači po jedno 750-800 ljudi prođe, mi se rukujemo kao dobro veče, dobrodošli na koncert, onda oni ulaze, a Žika je šetao tu hodnikom i on je sa megafonom pozivao ljude da uđu u salu. I onda je koncert počeo tako što je prvo na binu izašao Kornilije Kovač, koji je tad svirao s nama. Saša Lokner je bio u vojsci tad. I sa nama je svirao Bata Kovač na tom prvom koncertu. A on je bio i producent prvog albuma. I onda je on počeo da svira Pustite me druže na klaviru. I onda je Žika najavljivao jednog po jednog člana benda, a svaki je dolazio kroz publiku i, ne znam, sa bubnjevima Vlada Golubović, onda izađe Vlada, pocvira jedan krug, pa onda Cvele izađe tako i na kraju najavi mene i onda krenemo Pustite me druže. To je bila ta kao uvodna scena. Onda na Malim slonovima smo mislili kako da još malo dignemo atmosferu, pa smo kupili, to je bilo jeftino, one meteorološke balone, one velike. Ne znam, to nije nešto preskupo i kupili smo jedno 20 komada i naduvali ih. I onda jedan naš tehničar, Miša, sa balkona tih bacao balone na publici i publika se lepo igrala s tim, jer kad im dođe balon, oni vole normalno da reaguju. I imali smo samo taj jedan album, znači koliko 10 pesama, svirali smo. I kad hodaš od Čorbe, pošto sam ja svirao u Čorbi, svirali smo Tvoje oči i Afriku koju sam ja pravio za Zdravka Čolića i još neke pesme. Žika je imao i neku punk verziju pesme Ćibu Ćiba koju je pevala u to vreme Ljupka Dimitrovska. To je mnogo smešno bilo, jer Žika je glumio u teatru Levo. I bio je jako dobar pantomimičar i uopšte, da kažemo, glumac ili kako se to sad kaže, stand-up, ono je dobro radio. Tako da nam je on tu bio ključni igrač za te neke kontakte s publikom u Domu sindikata, koji nije ni preterano velik. Mislim, to je baš jedna lepa sala za prvu svirku veliku. Pomenuli ste Čolu. Mnoge hitove ste i njemu uradili. Između ostalog, kad hodaš, svi naravno na kraju znamo kome je ta pesma pripala, bila je namenjena Čoli, to jest vi ste njemu ponudili, on je odbio. Nije bio siguran o to kakav će baš uspeh da postigne pesma, međutim, postala je veliki hit. Je li vama možda, da kažem, žao što neka pesma koju je na kraju vašu Čola otpevao, što je možda vi niste otpevali? Nije mi nikad bilo žao. Pa nema veze, pesmu uvek mogu i ja da otpevam. Pa ove neke pesme, i nije Čola stvarno odbio ovu verziju pesme Kad hodaš. Ja sam imao jednu iskreno slabiju verziju nego što je ova sad. Imao sam jednu strofu viška i mislim da mi je falila glavna tema. I mi smo njemu doneli, nas je Kornilije Kovač pozvao, on je uglavnom njemu radio albume. I on je pozvao mene i mog pokojnog kuma Mišu Aleksića iz Riblje Čorbe, jer ja sam tad bio još u Riblje Čorbi kad sam počeo da radim za Čolu. I mi smo mu doneli 3-4 stvari, Tvoje oči, Afriku, Kad hodaš, iskreno da kažem, ja nisam dobro bio završio tu pesmu i možda je bilo i glupo što sam mu puštao, ali sigurno ne bi ni ja uzao u tom stanju. Mislim,
Kasnije sam ja to doradio, tako da nije. To je više legenda da Čola nije prepoznao dobru pesmu. Čola bi sigurno prepoznao. Da sam ja donao ovakvu stvar, on bi sigurno uzao to. To nije, nije problem. A nije mi nikad žao za pesmu, jer, kažem, uvek pesmu možeš ti da otpevaš, može da... Recimo, svi znaju za Frank Sinatra, za onu pesmu My Way. Jel? To je kao da je napisana pesma za njega i svi misle da je njegova pesma, mislim, u stvari ljudi ne misle ništa, a to je Paul Anka radio. Jel? I onda je u nekom trenutku Frank Sinatra došao kod Paul Anka i rekao mu, kad je čuo pesmu, kao, mislim, stvarno ti je dobra pesma, ali ti nemaš takav život kakav pevaš. To je pesma za mene, realno. I Paul Anka mu dao pesmu. Mislim, i sad je i on poneki put otpeva, ali mi svi znamo za My Way da je Frank Sinatra. Jel? Mm-hmm. Toliko puta smo pomenuli riblju čorbu. Koliko je to, pretpostavljam, bilo jedno značajno razdoblje u vašem životu pre nego što su krenuli Bajaga instruktori. I jel se čujete sa Borom sad? Čujem se ponekad. To je bio jako značajan period u mom životu. Mislim, to je moj prvi veliki bend i ja sam bio, ono da kažem, prilično lojalan dok je to trajalo i trudio sam se maksimalno da dam. I Bora mi je davao puno prostora već od drugog albuma. Ja sam uvek imao bar nekoliko pesama i puno sam stvari napravio za čorbu, puno sam naučio od pokojnog Rajka Kojića i od Miše Aleksića i od Bore i od, mislim, oni su me uveli u posao. Ja sam 6 godina svirao u čorbi. Nekako sam došao u trenutku kad je bio prvi i drugi singl i tam je bend krenuo ono uzbrdo karijerom i svaka godina je bila sve bolja. Do pred kraja, što je uvek normalno, ono, već tamo kad smo postali prevelik bend, onda se osetio možda i zamor i šta ja znam, možda smo trebali da napravimo neku pauzu, ali tek tamo posle muzičari koji piju, već smo stvarno malo da se zasetili jedni drugih i onda je došlo tako do tog razlaza između, prvo smo Rajko i ja, izbačeni iz benda. Mislim, glupo je reći izbačeni, ali eto, da, na neki način. Ali eto, prestali smo da radimo. Ali nismo mi nikad bili u nekoj svađi i nije to dugo trajalo. To je ono kao, kako da kažem, već posle par godina smo se viđali normalno i često se dešavalo da se sretnemo u Australiji na turneji ili da, recimo, Bora dođe pa bude gost na našoj turneji u Australiji, ja odem pa budem njima gost isto na turneji kad svira Riblja čorba kao gost po Australiji i svirali smo koncerte zajedno i pomagali smo se manje više ono i sve ovo vreme i sad smo u dobrim odnosima. Meni je mnogo drago što je ovaj koncert za Mišu Aleksića prošao baš dobro i to je rađeno, eto, znači, zahvaljujući Čorbi kao njegovom bendu i oni su to i trebali da urade i lepo je što su uradili. Onda tu su došli Čutura kao isto bivši član Čorbe i Mišin prijatelj. Došao sam ja isto kao bivši član Čorbe i isto Mišin prijatelj i kum i Đule iz Van Gogha i braća Jelić i sav prihod je išao za Mišinu porodicu i moram da kažem da je ipak neka, ne mislim sad previše velika, ali ipak pristojna neka suma se skupila. Tako da mislim da je to lepo i da su stvarno, a s druge strane na jedan lep način smo obeležili to što smo izgubili druga meni se dopalo i to što su oni smislili sa tim početkom da je njegova ćerka Mina mu čestitala rođendan, jer je taj dan inače Mišin rođendan.
ne znam koji je bio, 16. august ili tako. I onda je Miša Đurić, koji je bio Mišin tehničar, donao njegovu gitaru i uključio i onako to je dosta bilo emotivno, dosta se ljudi rasplakalo oko Bina i nekako su svi lepo to uradili. Drago mi da je i pored svih komplikacija s koronom i s tim bilo dosta ljudi i stvarno mislim da je to jedan od lepše urađenih koncerata nekom u čast. Jeste, i lep način da se vi oprostite od nekoga ko je vama blizak i da mu odate počest, apsolutno. Imamo još jedan video iznenađenja, pominjali smo ga sada tokom ovog razgovora, pa idemo odmah da vidimo šta nam je to otkrije. Iako može malo vode još kisele da mi donese neko. Stiže umeđu vremenu. Pa kad se s nekim poznaš dovoljno dugo vremena, u principu Bajaga i ja kad malo bolje razmisliš, su možda dva lika koja su najviše vremena proveli zajedno. Mi se znamo još od srednje škole kad smo imali taj teenage band pokušaj i posle smo se malo razišli, kasnije Bajaga otišao u čorbu normalno i stekao je tu popularnost koja je nama svima ostalima bila ono kao gledaš nešto čemu i ti težiš jednog dana, znaš. I kad smo nastavili da sarađujemo sa Bajaga Instruktori grupom, onda smo krenuli u ta totalna druženja, ono koje, znaš, od kad imaš 180 koncerata godišnje, u principu tu svaki drugi dan ti nisi kod kuće, ono, mi smo imali turneje vezane po 26 dana, imali smo Rusiju u 2,5 meseca. Dosta smo pesama, čak i naš koje su vezane za naše autorsko zajedničko napravili na putovanjima. Tako da se dovoljno poznajemo da nekad ne moramo ni da pričamo, a da znamo u principu šta drugi misli. Od tih nekih anegdota šta bi izdvojio, mislim, što smo zajedno doživeli je bilo kad smo se vraćali, jedno morali smo Bajaga, Loki i ja da se vratimo ranije za Beograd, a ostatak benda je išao ujutru avionom. I onda nam se, odjednom nam se, pošto je tu bio i Nela Karajlić, privali nam se i Nela Karajlić u kola. I onda Nele, Loki i ja sedimo pozadi, a vozači Bajaga sedeli napred. A put od Crne Gore kolima do Beograda, vi znate svi otprilike kako to izgleda. I u jednom trenutku, nakon pola sata, Nela Karajlić poče kao, jo, muka mi, hoće da povraća ovo, ono, znaš, kao loše mu je pozadi. I sad, ono, mi se zaustavimo auto, Nele, ono, krene da povraća, ono, ko u filmovima, kao, i kao, aj, sedi ti napred. I onda smo se, Bajaga, Loki i ja, ono, guzili pozadi nas trojica do Beograda, a Nele ko, ono, car, ono, sedeo napred. Ovako, ništa Bajagi da poručim, ovako, vidimo se, druže moji, i čujemo se. Uživaj tu emisiji. Pozdrav iz Perleza. Pa jeste, da, zvezda nas je Nele tada, stvarno. Ono, mi kao, ajde, budemo fini, ga pustimo kao nije mu dobro. A o njemu bilo u stvari trubo da što da sedi sa dvojicom pozadi, ono, kad napred ima mesto i ja ga pustim, ono, ali takav je, šta da radim. Da, Žika je sada sa nama podelio tu neku, da kažem, simpatičnu situaciju iz prošlosti. Žika je, pa Žiku stvarno najduže znam. Pa da. Ono, s njim sam svirao, pa to može da bude, recimo, 75. ili tako nešto. Znam da smo svirali, on je išao u dizajnersku školu. I on je bio pevač u tom bendu, TNT se zvao, a ja sam svirao bas. I imali smo prvu svirku kod njega u dizajnerskoj školi i on je tad bio
pošto njih nisu puštali da imaju dugu kosu, a recimo u drugoj Beogradskoj si mogao da imaš. Ali njih nisu i onda je on, da bi izgledao drugačije, a svirali smo Deep Purple, tako heavy metal i šta ja znam, ono, Black Sabbath, Led Zeppelin, mislim. On se onda obrio do glave, totalno, na nulu, i isto se ofarbao tim puderom belim. I stvarno je neobično izgledao, možda mislite, 75. ono, dizajnerskoj, kao, ali eto, mislim, bili smo najluđi band tamo, kako smo izgledali, mislim, sve zajedno. Tako da, Žiku znam baš dugo. I on je jako talentovan u mnogim oblastima. Prvo, on mnogo dobro crta i slika. Prosto završio i primenjenu akademiju. Znači, on je samo radio enterijer i radio je jedno vreme taj enterijer. A kažem, bio je u pozorištu Teatar Levo. I onda je tu dešavalo se da Teatar Levo ide sa Ribljom čorbom na neke svirke, a Žika i ja smo pre toga već imali bend, ali amaterski. I onda kad sam ja krenuo profesionalno prvi od ekipe u muziku sa čorbom i kad sam ja napustio čorbu, on je bio prvi koga sam zvao jer sam s njim svirao i u prvom bendu i znao sam da je, njega jako voli Bina i on je jako dobar za tu neku komunikaciju s publikom i stvarno puno zna. A i u muzici smo se uvek lepo kapirali i dosta smo stvari zajedno napravili. Najuspešnije su nam sigurno Život je nekad siv, nekad žut, gde je on radio muziku, a ja tekst. I recimo Ruski voz, što ljudi ne znaju, to je moj tekst, ali to je Žikina muzika kompletna. Tako da, neki put se on malo ulenji, pa mislim, mi smo mogli i više stvari da uradimo, ali nekad moram da ga teram, da ono, kao daj, napravi mi neku stvar, znaš. A neki put sam, najbolje je kad sam donese, a ima i svoj bend Babe pored toga, znaš. Ja volim Babe i uvek odem na njihovu svirku i mislim, i to što on radi u Babama mi se dopada i to ne bi radio ja u Instruktorima, tako da... A imaju super stvari i to baš leži Žiki. Evo, mi sviramo recimo Kometero, ponekad sviramo na koncertima sa Instruktorima. Naravno, Žika peva, ali super zvuči. Ja volim ono ko rol na toalet papira. Rol na toalet papira, jeste. Ja to volim. I Piksla od Kristala. Piksla od Kristala je isto fenomenalna. Ja volim i ono... kako se zove, Mirko i Marina, to mi je isto ludilo. On je mazi, ona mazi njemu, mislim, ima tako duhovite tekstove. I Žika kad je napravio kao prvi taj neki comeback Baba, posle 10 godina, gore u Amerikani, u Domu omladine, mislim, bilo je krcato, stvarno, bilo je možda, da kažem, i jedno, skoro 2000 ljudi, tu ne može 1500 da stane, možda stane možda 800. Ali bilo je možda i 1500 ljudi do 2 sa onim hodnikom ispred, ali znam da je bilo jedno 400-500 ljudi ispred Bine, koji su ide sad, Mirko i Marina, i oni znaju ceo tekst i znaju Pikslu od Kristaralce i rolnu toalet papira i sve, bukvalno ono s njim, on ima veliku tu... Ne veliku, ali jaku uporište Baba. Jeste, tačno. I htela sam kažem veliku energiju. I veliku energiju, zaista. Sigurno. Pošto je on pomenuo tu neku zanimljivu situaciju, jel se vi sećate, to znam da je najteže i najnezahvalnije pitanje, kao šta je najzanimljivije što vam se desilo u karijeri, ali jel pamtite tu neku najlođu situaciju? Jer nekako vi rokeri, kada ste na Bini i kada izvodite, dakle, kada radite nastup, koncert veliki i tako dalje, pretpostavljam da svašta nešto vidite da se dešava u publici, svašta vam nešto iz publike leti ka vama na Binu. Pa jel pamtite tu neku interesantnu situaciju? Jedno smo zapamtili kad svirali smo negde tamo Švedska, Danska i taj kraj. Bili smo, ja mislim da smo svirali u Švedskoj i u Danskoj i da smo tad bili u Švedskoj u nekom gradu. Mislim, nije ni Štokholm, nije ni Malme, nije ni neki manji gradić u Švedskoj i tu smo provalili
slučajno u prvom redu jednog momka koji je bio iz Hrvatske i on se nama javio jer nas je znao ono, to je još bilo vreme bivše Juge i imao je devojku sa Islanda. A ta devojka sa Islanda bila onako malo krupnija. Ne mislim da je bila debela ili nešto, ali je bila onako malo više građena kao, neću da kažem ko bilder, ali onako malo onako više muški, ono da kažeš, građena. I on je nešto bio baš bezobrazan prema njoj. Ne znam šta je uradio, da li je ono krenuo da je udari šamar ili tako nešto. I devojka ga je tako pukla pesnicom u bradu da je on popio klasično kao tu. Mi smo umreli od smeha Sabine dok smo to gledali. Jer to se dešavalo tokom koncerta, dakle? Da, bukvalno ispred mi sviramo i oni se nešto svađaju i on je jako bezobrazan prema njoj i krene da je udari šamar i ona ga udari mu atrkat jedan dozdo i nokautira ga tu dečku sa prostora. Mislim da su njega posle polivali vodom i izneli ga malo napolje da se osveži. Mi smo njoj aplauz, svi kao... Ne znam šta je bilo između njih, ali očito vidite, ne treba se zezati sa tim devojkama koje... Mislim, nije ona bila pijana, on je bio bezobrazan. A mislim da su bili zajedno i da je to bila neka ljubavna svađa ili sad šta ja znam, ali on je krenuo da je udari i devojka ga je tako pukla da to je bilo... I Žika mi rekao, je si vidio kako bio ova Islanđanka, ona je sa Islanda. I kaže da su one inače svi tako, pošto je gore hladno i šta ja znam, ali to mi je bila jedna scena, ko što se Žika setio ovog, ja sam se setio to kad je čovjek popio nokaut od devojke. To je stvarno hit. Dobro, pretpostavljam da tih sad situacija ima u nedogled. Trebalo bi do sutra da ispričamo sve situacije. Niste neko ko zaista priča o privatnom životu i to vrlo onako držite za sebe i ja to poštujem, ali ko ima ugao zanima... Vi ste, mislim, legenda muzička i u sebe ste imali tu sreću, da tako kažem, da vas prati vaša supruga Emilija i da vam bude tu podrška. Koliko je vama to značilo u tom karijernom smislu da imate nekoga ko vam na taj način drži leđa? Pa jeste, značilo mi je u tom nekom periodu, kako da kažem, dok su klinci bili mali i tako. I mislim da me ona... podržavala. To nije teško lako uopšte biti sa nekim koji je toliko izložen javnosti zbog posla i to nije lako ni moje deci, a ni njoj. Ali mislim, svi su preživjeli nekako to i mogu da kažem da su mi deca već velika i da oboje su diplomirali, Marko i radi. Ima devojku, živi s njom. Anđela je skoro diplomirala, ali i ona živi sama. Tako da, mislim, hoće nešto da radi. Mislim, vidim da je sad, kako je završila faks, da polako gleda neke poslove u tom svom. Ona je završila kostim, scenski kostim na primenjenoj. Marko je završio produkciju, ali se ne bavi produkcijom, nego nekim drugim stvarima oko prevoza i tako. A, kažem, Anđela je diplomirala i ona isto gleda nešto u okviru svoje struke. Tako da, mislim, super su mi deca. Nisam ih ja nešto krio, ali samo ih nisam vodio bez veze. Mislim, i slikao se sa decom i sa porodicom, mislim, jer nekako mislim da je i njima lakše to što su sačuvali svoju anonimnost u nekom tom smislu, da ih ljudi ne prepoznaju, mislim da je to bez veze. Ok, da kad bi se oni bavili nekim poslom koji ima veze sa tim, pa ajde, ali ako se već ne bave, onda zašto da imaju? Onda to može da bude samo neprijatnost da te ljudi prepoznaju. Zato što ti je otac poznata ličnost. I ja imam sreću da su mi deca divna, stvarno. I da baš se dobro kapiramo. Oni su ljudi veliki već i mislim skoro pa samostalni. Tako da ja sam tu samo da pomognem.
I vi ste ponosni roditelj. Evo, mogu to tako da kažem i da zaključim sada iz ove vaše priče. Jel maštate možda o tome da budete i ponosni deka jednog dana, Bože zdravlja? Vrlo rado, ono, mislim, kako stvari idu. Pa kažu ljudi da je to jako lepo. I ja bi voleo, naravno, da i ja uskoro budem deda, što nekako kao i sam život nosi. Mislim da bi mi to bilo sigurno lepo. Divno. Eto, ja vam to želim, ako ja mogu ja sad vama da uputim neku želju. Sad su već deca dovoljno velika da to može da se očekuje. Da. Divno. Eto, neka tako bude. Na radost, što bi se rekla. Volela bih da se vratimo na posao, tačnije na muziku. Ostali ste dosledni sebi, nekako do samog kraja u svemu tome i to se ispostavilo kao sjajan recept, jel tako? Da ga ne menjate ni u budućnosti. Ali evo, ono što je, da kažem sad, u ovoj nekoj bliskoj prošlosti, da se ne osvrćem sad na albume, ima ih 11, jel tako, ukupno albuma. Ako sam ja dobro izbrojala, mislim da jesam. Ali što se tiče tih velikih koncerata, bila je ta Arena, to je bilo 2018. godine, a kraj 2019. je zapravo bio... Da, Sava centar. Sava centar, tako je. Logično, nameće se pitanje, evo, naravno, situacija i dalje takva kakva jeste zbog korone, ali da li možemo da očekujemo neki veliki koncert Bajaga i Instruktori u bliskoj budućnosti? Pa sad baš u nekoj baš bliskoj budućnosti ne. Ovaj poslednji veliki što smo uspeli da uradimo je bio na Tašmajdanu 16. jula. Bilo je negde oko 8000 ljudi. Kiša je stala 15 minuta pred koncert, hvala Bogu. Ali uspeli smo da u najgore vreme korone napunimo taš i da je normalno vreme, sigurno bi radili bar dva taša. Ali bili smo presretni s ovim jednim. I ja bi lično voleo sad, mi smo krenuli da radimo te koncerte sa horom i orkestrom. I onda, eto, imali smo i tu tužnu vest da smo izgubili Vojkana Borisavljevića, koji nam je bio dirigent i koji je radio s nama tu turneju. I ja bi nastavio to da radim zato što mislim da prvo nije ni u Beogradu puno ljudi nas čulo uživo sa velikim orkestrom i sa horom i to stvarno dobro zvuči. Imali smo ta 4 koncerta u Sava centru zato što nije bilo više termina. Jer u decembru mesecu mnogi ljudi ranije rezervišu termine. Ja mislim da je bilo još bar 2 bi mogli da odsviramo. I onda nam je bio plan da uradimo turneju po regionu gde mi inače sviramo. Ali tako mislili smo da idemo mi i Vojkan i da, recimo, u Zagrebu uzmemo Zagrebačke filharmoniju i njihov hor ili Zagrebačke gudače. U Ljubljani da uzmemo i da to bude u Lisinskom, onda da u Ljubljani bude Cankarijev dom i da uzmemo Ljubljansku filharmoniju i hor. I Vojkana, nažalost, Vojkan nije više sa nama i morat ćemo nekog drugog da nađemo, a s Vojkanom smo uspeli da odsviramo prošlog septembra u Skoplju koncert, isti ovakav kao u Sava centru, ali sa makedonskim gudačima i makedonskim horom. To je bilo fantastično. Mislim, to toliko dobro zvuči, mislim, i oni su tako dobri i svirači i pevači. Ne kažem da naši ovi nisu, isto su odlični, ali... Znate, nekako tu onda i publika voli što su i njihovi muzičari uključeni u ceo događaj. I pošto klasičarima treba ono bukvalno jedan dan probe, podele se note i oni uzmu i sviraju. Mislim, ako imate dobrog dirigenta i dobre aranžmane, to je izvodljivo. I mi smo uspeli i mislim da bi takav neki koncert radio i u Beogradu. Pa i ako ne unutra, onda napolju, mislim, a obavezno bi uradili bar Zagreb, Ljubljanu, Sarajevo, Skoplje smo uradili, da možda Novi Sad nismo radili već, ali ne u full opet. To je bio prvi koncert i bio u Nišu, ali u nekoj malo manjoj meri, to bi voleo da radim. I mislim da to jako dobro zvuči, to niko trenutno ne radi od rock bendova, a ovako je
uz današnju tehnologiju i sve to kad dođete i kad se namesti dobar zvuk, to zaista zvuči ono 50% bolje nego sve ostalo što možete čujete ovako. Mislim, tako da stvarno nešto za što se vredi potruditi. I to bi volao da recimo takav bude koncert, ako ne bude mogao da bude mislim, Sava centar sad neće raditi 3-4 godine jer se renovira, a možda da ponovimo onaj koncert na Kalemegdanu ili tako nešto, ali sa gudačima i horom. Ja bih volala da to slušam. Verujem i publika, jer sam rekla svoje ime, ali verujem da bi publika zaista volala. Osim što sad na ovom albumu koji će da izađe za Croatia Records sa muzikom za film Dušana Kovačevića Nije loše biti čovek, tu ima puno instrumentala i ovog puta imamo dva jako dobra instrumentala, što dugo nismo imali, i onda je čak ideja bila da prvi koncert sledeći sa gudačima i orkestrom počne sa tom instrumentalnom jednom numerom koja je baš pisana za gudače i onako zvuči moćno i mislim da bi to bilo interesantno ljudima da vide od nas. Sjajno. Kao što bi bilo interesantno, kao što rekao Gane Pecikoza, dakle, samo pesme da se nižu. Tako je. Samo da se nižu hitovi. Sledi nam rubrika Ti pitaš. To je rubrika u okviru koje naši gledalci postavljaju pitanje i našim gostima. Stiglo je i pitanja, mnogo pitanja za vas. Probrali smo nekoliko, tako da idemo na tu rubriku. Ajde. Rubrika Ti pitaš i prvo pitanje. Da vidimo šta to gledalce zanima kada je reč o vama. Šta zapravo znači 442 do Beograda? Opet misterija tog broja. Uvijek misle da je misterija, a misterija nema. Ja sam hteo da broj bude velik. To je bila godina kad smo svirali posle albuma S druge strane jastuka i svirali smo možda i po 200 i nešto koncerata godišnje. Non stop smo bili na putu i ja sam hteo da napišem da smo na putu i da je puno kilometara, pa mi je 400 i delovalo puno, dva da se rimuje s Beogradom i zaista nisam razmišljao ništa, nego sam zamislio da kao podignem pogled iz kombija i vidim da piše 442 do Beograda. Mislim, tako je meni bio film u glavi. A onda su posle ljudi rekli kao to možda bude do Skoplja najbliže, otprilike možda 2-3 kilometara razlike, to nisam stvarno znao. I do Zagreba je blizu, tu možda desetak razlike, čak i do Sarajeva. I onda sam ja onako po staroj dobroj show business varijanti, onda sam uvek u Zagrebu rekao da je do Zagreba, u Skoplju da je do Skoplja, a u Sarajevu da je do Sarajeva. Ali naravno i rekao sam svima i da se zezam, jer zaista ništa ne znači, ali ljudi uvek misli da ima neko tajno značenje. Da se uvek nešto krije iza nečega. Da, tamo se nalazi veliko blago. Da, to, to. 42 kilometra od Beograda. Dobro, eto, i to smo rešili. I ovde u emisiji. Idemo na sledeće pitanje. Postoji li neki izvođač kojem niste napisali pesmu, a voleli biste da jeste? Pa, ono domaći ili strani? Hajde domaći. Hajde domaći, da. Pa, ja ne postoji. Mislim, nikad nisam razmišljao o tome u što bi sad nekom, pa kažem vam, to napisao pesmu. Mislim, da mi je to palo, ja bi to i tom nekom predložio, pretpostavljam. Ali češće mi se dešavalo da me ljudi pitaju da li bi im uradio stvar. I onda neki put to uradim za prijatelje ili tako. Baš se ne bavim preterano time. Jer prvenstveno pišem za sebe i onda je logično da ću najbolje stvari da ostavim za sebe. Onda je glupo da prodajem one za koje ne mislim da bih ja snimio. Ali ako se baš nekad potrefi ili ako... Ja dosta dobro radim i po narudžbini, zato dobro radim muziku za filmove i za pozorište i za to, jer kad imam ono konkretan zadatak kako treba da bude pesma, ja to dobro uradim, mislim, uglavnom. To je stvar, valjda, i iskustva i, eto, mislim, dugačke karijere, pa onda znam prilike što treba. Ali to baš da ima neko koga mi bi ja volao da pravim pesmu, za sad ne, možda će da se pojavi. Dobro, u redu. Idemo na sledeće pitanje, možda tako.
Aha, kako je nastala čuvena Moji su drugovi? Dobro, ovo je pesma bez koje ne može da prođe ni jedno veselje, ni jedno slavlje. Ne. Pa to je bilo baš jedna godina koju ja onako pamtim kao tešku godinu kod nas. Ovde nije bilo posla. Mislim da su tad bili ratovi po bivšoj Jugoslaviji. Nije bilo posla ni u Srbiji puno za rock muziku. Tad su radile diskoteke i denseri. Čak smo i mi, ono, recimo, Bora i ja, pa neki put čak i zajedno, ali vrlo često odvojeno svirali ono, akustična gitara, pa u nekom klubu se svira. I ja sam tad krenuo da radim te koncerte za dijasporu. A dijaspora je, koja inače ima, kažu, oko 4 miliona ljudi, tad je bila još veća jer je puno izbjeglica bilo iz svih raznih ex-ju država i puno od njih su bili izbjeglice po Nemačkoj, Austriji, Švajcarskoj i šta ja znam. Tako da je bilo dosta posla napolju, a ovde nije bilo posla. Ja sam krenuo da radim u diskotekama i klubovima prvo po Evropi, pa onda po Americi, Kanadi, pa onda odjednom u Južnoj Africi, pa onda u Australiji, pa na Novom Zelandu, pa onda vidite svugde tu jednu veliku dijasporu koju Srbija zaista ima i vidite da ti ljudi zaista postoje. A onda se meni desi da ja odem, recimo, da sviram u London, ali da sviram za naše. I onda tamo vidim, tad je Koja iz discipline kičme žive u Londonu i Bojan Pečner. Oni su živjeli u Londonu jer su bili sa Čutura i živeo tad u Londonu. Čuturilo Nikola iz Čorbe. Pa onda odem u Toronto, a tamo je bio Pava iz Plavog orkestra. Pa odem u Australiju, a u Sidneju je živeo Vlada Divljan. I mislim, onda usput još vidim na tim koncertima dođe mi par ortaka sa decom iz gimnazije ili iz komšiluka i ta pesma. Jednom sam samo došao sa svirke i uzao olovku i papir i gitaru i napisao pesmu za pola sata, jer mi se to skupljalo jedno, dve, tri godine. I to je bila istinita pesma. A nekako su mi, da, tražili su mi baš za film Ni na nebu, ni na zemlji. To je ta priča o isto jednom momku koji odlazi da živi preko i drugovi ga ispraćaju. I meni ono klikne i napravim pesmu, mislim. To su neke od pesama koje sam baš samo izletela i moji drugovi kao da mi je neko diktirao, mislim. Tako sam je napisao ono, da kažem, brzo i odmah sam znao definitivnu verziju i sve. I onda su i ljudi zagotivili i eto, tako da je postala je popularna jer je istinita, jer je to zaista bila činjenica i tada, a Boga mi još uvek i sad. Da su drugovi biseri rasuti po celom svetu i tako dalje. Možemo na sledeće pitanje? Možemo. Evo, koje pesme biste voleli da ste snimili vi, a ne neko drugi? Ovo sad ima veze konkretno sa tim da u izvođačkom smislu, ne u smislu da napišete. Pa da, pa volao bi da sam ja svirao Voodoo Child mesto Jimi Hendrixa i da sam svirao recimo Smoke on the Water mesto Deep Purple-a i da sam svirao od Prince-a recimo Purple Rain i od Guns and Roses neku ono dobru baladu njihovu. Mislim, ima puno stvari koje mi se sviđaju. Ja bih volao da sam pisao svaku dobru stvar koja se meni sviđa, a ima ih puno. Ali eto, mislim, zadovoljan sam i sa ovim što sam napisao. Tako da, šta ja znam. Mislim, nije mi to, kažem, ono, voleo bih, ali ne mislim da bi stvarno. Jer, naravno, to su drugi ljudi pisali i meni su te pesme prosto, kažem, da su toliko dobre da bi mi bilo isto drago da sam ih i ja napisao, naravno. A od domaćih autora, ako možemo da kažemo? Od domaćih autora, pa možda neka, evo,
sad sam se snimio Rusiju od Vlade Divljana. Mislim da mi je ta stvar legla, to... Ja sam tu stvar volio i dok se dvojke Vlada svirala. I onda je nekako sticajem okolnosti bilo, kad smo pravili komemoraciju, da je meni pripalo da otpevam Rusiju i nekako mi je legla ta stvar. Inače, volim, volim tu Vladinu pesmu i volim i onu... nebesku temu. Mislim, to mi je isto... Ali, eto, ova Rusija mi je legla i mislim da ova verzija koju smo snimili za film... Meni je žao što su oni nekako to usporili, valda nisu uspeli da istaraju, ali žao mi je što nije izašao na kraju taj... Pa možda i film na DVD-u, a ako ne film, onda makar muzika iz filma, jer ima dosta dobrih Vladinih pesama tu. Dobro, možda nikad se ne zna, možda se dogodi. Možda se dogodi, ali mislim, film je izašao pre dve godine, onda se desila ova korona i sve. Ako ne urade to brzo, pašću zabora. A skoro je neko stavio, mi smo stavili na Face, ja ne znam da je našao ovaj moj drugar, Čumković, koji mi održava Facebook stranicu, on je našao negde na YouTube-u Rusiju i mislim, ljudi su mnogo lepo reagovali na to. A i meni je žao što ne mogu da je negde ove čujem ovako ono. Eto, mislim, to bi volao da sam napravio ili neku stvar od Džonija Štulića. On ima puno dobrih stvari. Možda i neku od Bore Čorbe, mislim, iz onog prvog perioda. Bora je jako dobro vladao rečima i meni... Možda pokvarena mašta i prljave strasti su jedna od boljih tih čorbinih. Naravno, posle i ove sve koje su bile popularne, ali ima puno dobrih autora domaćih. Bregovićeve neke pesme i iz one faze rokerske i iz ove kasnije. Eto to, a od Arsena Dedića neke pesme bi volao da sam napisao. Dobro, najbrojali smo, što vi kažete, ozbiljni autor, zaista, apsolutno. I ako se ne varam, tu smo pred kraj, da vidimo šta je sledeće. Ovo je interesantno. Da li ste se pokajali što ste Vesni Zmijanac dali hit Da budemo noća zajedno? Nema, nisam se pokajao. Pa to jeste, mislim, u suštini pesma koja je, to što kažemo, novokomponovana narodna pesma. Znači, pesma komponovana u duhu narodne muzike, a da nije već postojala. I nisam se pokajao zato što je ona to odlično otpevala. Ja nisam baš puno znao, poznavao narodnih pevačica tih vrhunskih i Vesnu smo nekako poznavali sa svirki. Kad smo mi počeli da sviramo po Nemačkoj i Austriji i Švici i to. I onda smo i viđali na svirkama i moji iz benda i ona je bila nekako onako... Uvijek je bila onako ko ortak, mislim, i pošto je pre nas počela da radi na tom tržištu, uvijek nam je neke lepe savete davala i... Pamtite neki? Pa ono, upozoravala nas je da recimo ne idemo da sviramo tamo, jer možda neće biti baš sve u redu i obično ako kaže da neće biti u redu, tako i bude. I mislim, bila je baš onako drugar. I onda je onda mi je ona rekla, ajde da mi napraviš jednu pesmu i ja sam je napravio i... I ona se oduševila i stvarno mi je drago da smo to uradili. I mislim da je ona tad smo imali i neku svirku zajedno. Bila je nova godina, pa je bio moj bend i ona je bila sa svojim muzičarima što je prate. I onda smo tu, ja je odsvirao pesmu, njoj se svidela i super. Mislim da je dobro otpeva. Znaš, interesantno je bilo kad smo radili sad ovaj musical sa druge strane Jastuka i onda je mene Jugra Divojević koji je reditelj predstave. Iako u ovim pesmama koje ja sam izabrao za musical nije bila ta pesma, on me juri jedno mesec dana i kao to je meni jako dobro da se promeni film, da to je bitno za režiju, kao ajde, nemoj da si, ja kažem, važi. I stvarno ubacimo i tu stvar, mislim, prvo što Sale Sedlar je radio aranžmane i odličan je orkestar. I stvarno jako dobro zvuči ovaj musical
sad sa ovom postavom i s ovim muzičarima. Korona nas je razbila, tako da nismo mogli nikad u kontinuitetu, makar pet predstava za redom da izvedemo. Ali kad se pojavi ova pesma, Da budemo noći zajedno, otpeva je jedna glumica koja ovako baš zna to da uradi. Mislim, od tog momenta se digne atmosfera i predstava nekako prosto krene bržim tempom. I mislim da je to lepo Jug ukapirao. Mislim, nije mi to... Mislim, to je dobra pesma, nema veze tog stila. Nisam ja sad neko ko zna da radi takve pesme. Mislim, ta mi je jedna, da kažem, upalila i ko zna kad. Ja isto volim neke pesme narodne muzike da čujem kao i te novo komponovane i te pa eto, videli ste sad ovo što je Bijela napravio s ovim tomom. Mislim, lepo što su se neke od tih starih pesama koje su baš dobre vratile. I ja nisam nikad... Na pesmu Ponoć. Da, ja nisam nikad bio kao... Ja sam sad roker pa sam gadljiv na to. Ne, nisam naprotiv Ono što je kvalitetno potpuno nije bitno koji je to stil muzike, samo je bitno da je vrhunski. Imamo još samo jedno pitanje za kraj koje je meni rečeno da moram da postavim. I onda uvodim u goste iznenađenja, a to je, Bajaga, možete li za moju dušu da kažete voz? Voz, da, mogu. Evo, reći ću vam, voz. Sjajno. Džingl pa goste iznenađenja. I stigli smo do pred sam kraj emisije Sceniranje, a to znači da uvodimo i gosta iznenađenja u studiju i to je specijalni gost. Nismo mogli bez njega, kada ga Bajaga ugleda shvatit će i zašto je to tako. Tako da, izvolite. Ja ne sam sad da kažem ime, jer nekako treba da bude zaista iznenađenje. Dobro veče. Ćao, čovek. Kakav si? Dobro veče, dobrodošli. Poštovanje, mnogo mi je drago što ste ovde i hvala vam. Naravno, to je Miroslav Cvetković Cvele, večeras u Sceniranju. Dobrodošli. I hvala vam mnogo što ste došli. Kako ste? Hvala. Odlično, hvala. Je li ovo, da kažem, iznenađenje, jer kako bih rekla, vi se ipak često viđate i često provodite vreme zajedno. Ja nisam znao ni da imate goste iznenađenja. E pa eto, onda znači upalilo je. Upalilo je, da. Ali sa Čeletom bi se vidio verovatno danas, da nisam kod vas, verovatno bi se videli negde drugde. Pa upravo zato i pitam. Kako ste vi ovako generalno? Generalno nikad bolje. Nikad bolje? Dobro, to je dobro da čujemo. Evo pričamo, ovu emisiju posvetili smo naravno i Bajagi i instruktorima i nekako nismo mogli da ne zaokružimo ovu priču sa, nije da brojim godine, taman posla da se ne naljutite, ali da kažem najstarijim instruktorom. Kako to vama zvuči, evo sad, sa ove vremenske distance i posle svega što ste prošli zajedno iz ovog ugla? Pa, ja nemam tu vizuru, kako da kažem, ja gledam unapred. Tako da ako bi se pitao, gledam šta ćemo sad da radimo dalje, to me jedino zanima, šta je bilo, bilo je to, se zna. Da, da. A Cvela je, eto, sticajem okolnosti da je najstariji, ali ima tu još drugara iz benda koji su vrlo bliski po godinama njemu. Nego, Cvela je, kad sam ja svirao Riblje čorbi, prvo, mi smo se znali i pre toga, iz vremena... Ja si Rajku upoznal, tako? Tako je. I ja sam ga znao kad je svirao u grupi Tilt. On je svirao u grupi Tilt. Tamo je pevač Dejan Cukić i Nele Stamatović koji je svirao kod nas. Rajku nas je upoznao ovako. A onda, kad je Miša Aleksić jednom slomio nogu, onda je Cvele menio na jednoj turneji u Riblje čorbi. A onda kad su ovi iz Riblje čorbe otišli u vojsku, pa je jednu godinu dana čorba nije radila i ja sam svirao sa Cveletom u bendu koji je bio polu Papatra, polu... Da, svirali smo za svoju dušu, što kaže, nismo imali neke velike ambicije, ali eto i to je. A sarađivali smo i pre Bajaga instruktora na drugom albumu Riblje čorbe. Ja sam tada radio u studiju... Tako je, kod Enca Lesića. Kod Enca Lesića, tako da... Naša saradnja je dugotrajna. I vi ste nam ustupili zapravo fotografije koje su iz Rusije. To je 85.
peta godina, je li tako, ne varam se. I ja lično nisam nikada do sada imala priliku da odem u Rusiju, ali znam i kad čujem priče od ljudi, obično kada se vrate iz Rusije, to su priče za prepričavanje. Ili imate vi jednu takvu priču koja vas vezuje za Rusiju, koja je onako, da kažem, mnogo puta smo upotrebili Bajaga večeras reč luda ili luđa, pa neku tako ludu priču koja vas vezuje za Rusiju. Mislim, Rusija je stvarno zemlja vrlo, vrlo, da kažem, čudna, posebna. Specifična, da. I događaj je bilo koliko hoćete. Pa eto, ove slike su sa... To je bio festival omladine i studenata socijalističkih zemalja. To je nešto bilo kao socijalistička olimpijada kulture. I mi smo bili tu sa Bijelim dugmetom. Onda tu je bio Davorin Popović. On je bio sa Mostarskim kišama. Nije bio sa Indeksima. Bili su, recimo, oni Ansambl Kolo, Tanec iz Makedonije. Onda orkestar Fejata Sejdića i vrlo jedna neobična ekipa. I mi smo imali tu jedan veliki koncert u parku Gorki, koji je, eto, to je legendarno, ono da je prekinut, ono, kad je došlo više od 200.000 ljudi na jedan prostor koji ne može da primi toliko ljudi. To je trebao da bude zajednički koncert Dugmeta i nas, pa smo mi svirali, a oni nisu, jer je policija isključila struju, ali, mislim, sa razlogom, jer bi stvarno bilo povređenih da nisu zaustavili to. I eto, mnoge smo zemlje posle toga obišli zajedno. Mnogi, ali jedno niste uspeli. Da. Jedan kontinent. Da, nismo Južna Amerika. Tako je, Južna Amerika. Jel će se to ostvariti u budućnosti? Pa ja mislim da će... Gledamo napred. Pa eto, ja mislim da hoće, ako... Šta vi kažete, Cvele? Pa mislim, ako dovoljno želimo, to će da bude. A što se nas tiče, nije problem. Mi volimo da radimo, volimo da putujemo. Evo, ovo koliko smo dugo zajedno dokazuje da nismo dosadili jedan drugom. Ali zaista, evo, baš kad ste to rekli, 37 godina koliko trajete. I da li je zapravo taj ključ uspeha upravo i taj što ste bili toliko dobri drugovi i što ste bili prijatelji jedni drugima? Da li je i to razlog ovoliko godišnjeg uspeha? Pa naravno, sigurno da ne bi mogli. Sigurno. Mi smo se skupili tako što smo se prepoznali kao ljudi da odgovaramo jedan drugom. A recimo Žika, koji je moj, ja njega mnogo volim u bendu, zato što sam gledao recimo sve njegove predstave za Klebe Zaglavan sa amaterskom pozorišnom grupom i on mi je bio idol u to vreme. Tako da kad smo se sastavili, mi smo već znali puno toga jedan od drugome i, što kaže, provereno prijateljstvo. Tako da to je bio temelj, a kasnije sve što nam se dešavalo još i samo učvrstilo to. I naravno, ljubav prema muzici, to je ono najvažnije što nas drži dan danas. Kako danas izgledaju vaše druženje? Koliko se to zapravo promenilo? Promenilo se mnogo kada odemo, sednemo u kombi, odemo na svirku. Mislim, onda se ispričamo u kombiju, pa tamo odemo na klopu pre svirke, pa onda, ako smo 2-3 dana, onda i malo vremena provodimo. Zavisi, kad je puno koncerata, onda nekad više provodimo međusobno vremena nego s porodicom. Pričali smo, ne mogu i vas da ne pitam, pošto je Žika izdvojio jednu situaciju, zanimljivu iz prošlih vremena. Bajaga takođe, evo nešto što je vama nakon svih ovih godina, mogu da kažem i decenija, ostalo upečatljivo. Šta bi to bilo? Znam da je teško pitanje, ali evo, ako možete nešto da izdvojite... Ne, nije teško pitanje, bilo je puno stvari, ali recimo, ovo što je Bajaga pomenuo, taj koncert u Moskvi, nešto što je stvarno bilo iznenađenje i za naše očekivanje. Mi smo u to vreme već bili jako popularni u tadašnjoj državi, a ovo je bio, mislim, najveći broj ljudi koji nas je gledao, tako, pretpostavljam da je... Nikad nismo imali... Nismo videli toliki broj ljudi sa bine, tako da, eto, to je... Bila je zanimljiva situacija, pošto su masa je krenula da se talasa i postalo je opasno, u stvari, po njih. Ovde je došla policija da prekine koncert, a ja sam video sa strane, pošto je bio do mene čovjek iz obezbeđenja koji se držao za onu sklopku za isključivanje struje.
Ove, međutim, ne znam ko je stavio pored njega i nije mu dao dok nismo svirali poslednju pesmu i onda je on isključio struju. Tako da, ovaj, posle, trebalo je da nastupi bijelo dugme posle nas, ali nisu zbog toga što je bilo opasno i eto, to je bilo onako u ono vreme, u tom trenutku možda i dramatično, sad je smešno. I ono što sam pročitala, meni je bilo jako simpatično. Moram da citiram, jer sam čitala da su vas iz familije nešto kritikovali. Bilo, ajde malo mrdni na bini, izbacit ćete iz benda, vidi šta rade Žika i Cukić. Ja tako, evo, Baga se smeje. Što su vas tako kritikovali? Pa nisu kritikovali, nego to, ovaj, zabrinuti su bili, zato što u tom periodu smo imali tri frontmena praktično, Baga u sredini. Žiku i Dejana Cukića sa strane, koji su u stvari ono, pravi šumeni. Oni su sve vreme trčali ovaj, po bini ovaj, i to je bio deo programa. Znači, jedan razlog je bio taj što sam ja morao da se sklanjam od Dejana Cukića, koji i ne vidi baš najbolje. I onda više puta se povredio. To. A drugo, na trči pa mi otkine kabel iz gitare i takve stvari. Tako da je ovaj, i to je jedan od razloga. A drugo, što ja sebe ne doživljavam na taj način. Ja volim da sviram, a ne volim da igram, na primjer, i to mi je. U svakom slučaju, to je ovaj, više bilo onako kao šala. Kao šala. Sledeći album, može li se očekivati? Nije lako napraviti album i ne nastaje on tek tako, sad puknemo prstom pa nastane preko noći. Vi svakako kao profesionalci to znate bolje od mene, ali u tom smislu, eto i u kontekstu što toliko pričamo, hajmo još novih pesama, da se samo stvara, da se dešava, pretpostavljam da će biti i da je u tom smislu veoma vredno raditi u studiju. Pa jeste, evo sad će da izađe ovaj album iz filma, to nas je malo ovaj... Ali nije nas usporilo. Mislim, prošle godine nam je izašao album Ovo je sve se menja. Jeste. Tri godine pre toga je izašao ovaj, U sali lom. Tako, ja imam sigurno 3-4 pesme iz nekih drugih projekata što sam radio, što bi mogle da budu za album. Imam i nekih i po neku novu. Ali trebalo bi mi jednu godinu dana dok se odlučim da ovaj, radim. E sad vidjet ćemo ako baš ne bude bilo svirki i ako potraje ovo sa ovim zatvaranjima, da ja sumnjam, ja se nadam da će to u decembru da padnu brojevi i da će oko nove godine da se svira. Tako da sad moramo da biramo kad su ti trenuci kad se svira. Ako bude bilo vremena za svirku, sigurno ćemo svirati, a ako ne bude moglo da se svira, onda ćemo raditi vrlo brzo novi album. I verujem da se publika sad rada zbog te informacije. Rekli smo i koncerti svakako, album svakako. Godine prolaze, ali kako biste vi završili tu rečenicu? Evo, Cvela, ako možete vi. Pa, godine prolaze, to im je posao. Dobro, Bajega. Godine prolaze, mi stojimo. Vi stojite. Znači, tako je. Ja vam zaista želim da stojite tako postojano, još dugo, da uveseljavate generacije koje dolaze i zapravo ne znam koliko ste svesni koliko je zapravo generacija, na koliko ste generacije zapravo uticali. Pa da, to smo nekad pričali ko politikin zabavnik od 7 do 77. Upravo, ali da. Drago mi je zbog toga. Nama stvarno dolazi potpuno različite generacije publike i svako nađe nešto za sebe. Mislim, to mi je zanimljivo baš... je da recimo baš mala deca koje su recimo unuci nekih naših obožavalaca ovaj, znaju pesme. To je ono što je stvari najlepše. I koje su im omiljene? Evo to ne bi mogla... Šta čujete ali, da im se možda sviđa? Baš tu koje ste pomenuli, godine prolaze. To im je. Da. Sad je Darija bila popularna. Darija, što ste radili sa da, Milošem Bikovićem za film. Da, to je bilo kod klinaca baš, ono, Darija, zato što je tako dvojka i, ono, otko znam, i, mislim, Tamara, Tequila Gerila, mislim, Mali slonovi, to... Jel vam prilaze na ulici? Eto, mene to još samo sad zanima. U smislu popularnosti, koliko se to promenilo. Pre Bajaga. Pre Bajaga. Pa prilaze ono, ali u principu ne mogu da se poželim. Uglavnom su pristojni. Pristojni. Malo nekad je smora ovo sa ovim slikanjem, jer ranije to nije bilo, mislim, lakše mi je bilo ono sa autogramima, a sad svi imaju aparate i tu je onda malo nezgodno samo kad krene ono jedan da se slika, onda se priveli još jedno 15 i to čovjek treba da, ja ne znam zašto ljudi toliko vole da se slikaju, ali... Zato što ste legendarni, mislim. Pa ne, meni je drago iz tog aspekta, ali... Znate, nekad ono sam
imao običaj da kažem, dođe neki klinac na koncert i stane u prvi red i mi se slika i slika i slika i slika i prođe šest stvari. I ja mu kažem, sine, ajde malo, gasi telefon pa gledaj koncert. Mislim, kad ćeš to da gledaš kući? Mislim, to što si sliku, mislim, možda i hoće, ali ovi, malo su sada i razlikuju generacije, ono, ako nije slikano, to kao da nije bilo. Je. I onda nemaš kad da uživaš na koncertu, samo to. Neka uživaju pa kako god. Tako je. Ti od 7 do 77. Vama mnogo hvala. Pre svega i vama što ste izdvojili vreme i što ste došli večeras u emisiju. Bajaga, hvala veliko, zaista. Meni je bilo drago da uradimo ovakvu jednu emisiju sa vama i da popričamo malo i eto da što bi se reklo, i ovoj mlađoj publici kažemo neke bitne stvari. I hvala vam za ovaj album što ste potpisali. Zapravo ploču. Hvala i vama. Bilo je ovo još jedno sceniranje. Mi se vidimo naravno i sledeće nedelje od 20 časova. Prijatno i doviđenje. Prijatno.